Ovu pesmu Ana Barišić predstavila je u decembru i evo, sad je naš gost, pa da vidimo kako je ova pesma prošla. Dobar dan pre svega. Dobar dan i tebi, svim gledalacima. E sad, kako pesme prolaze? Mnogi tvoje kolege kažu da se ne usuđuju sad u ovom vremenu da izbacuju nove pesme, da je nekako neisplativo ako ne mogu da pesmu predstave publici na nastupima. Ti nastupe imaš, pa evo, zanima me kako ova pesma prolazi i jesi li ti zadovoljna? Ili je tek ono, 20-ak mesec dana, koliko je mesec i po dana prošlo? Pa još je rano da govorimo o nekim prognozama vezano za novu pesmu, s obzirom da je izašla u decembru, ali sam zadovoljna reakcijama ljudi na društvenim mrežama i na YouTube-u. Što se tiče posla, radi se, hvala Bogu da je tako, ne kao što se nekada radilo, ali se radi, bolje i to nego kada smo bili zatvoreni. Tako da, eto. A što se tiče pesama, pa dobro, ja se trudim da držim taj kontinuitet, nije lako svakako, ali se trudim. Dobro, ali kažu da je ulaganje u karijeru nekako skupo i da novi spot, pesma, dakle kompozitori, sve to košta. Da. Da li se to nekad isplati ili se uvek isplati? Pošto kažu da kao uložiš toliko, a treba da odradiš mnogo nastupa da bi vratila sve što si uložila. Pa mi ne znamo šta će proći, da li će pesma proći ili ne. Opet nekako biramo, ja pričam u svoje ime, biram pesme po nekom osjećaju, po intuiciji. Da li se isplati? Pa važno je da se radi, da se nešto izbacuje, da se drži taj kontinuitet. Pa sad publika je tu da prepozna šta je dobro, šta ne, šta im se sviđa. Eto. Dobro, prošla nedelja i preprošla... A, izvini, molim te što te prekidam. Zaboravila sam da ti odgovorim na prvi deo pitanja. Da, jako to puno košta. Ne samo pesma. Gde je pesma, tu je i spot. Gde je spot, tu ne može ništa bez marketinga. Znači, radio stanice, angažovanje po emisijama... i tako dalje, i tako dalje. Stajlinzi. Stajlinzi, šminkeri, frizure, svašta to nešto ima, garderoba. I htjela sam reći da nije samo u finansijskom smislu da sve to košta, već i daješ sebe 100%, znači ulažeš se maksimalno, svoju energiju, vreme, strpljenje, rad, trud, sve. Dobro, i posle kažu pevačima je lako ili pevačicama je lako. Pa kažu često. Jel se nasmeješ toj konstataciji, pretpostavljam da si je čula i u svom nekom okruženju, kao vama je lako, vi se sredite, odete i to je to. Dosta puta sam to čula i ranije sam se trudila da ljudima objašnjavam da to nije baš tako lako i jednostavno, ali sada već i ne. Ako neko misli da je lako, neka misli. Moje lično mišljenje je da je svaki posao težak na svoj način i svaki posao ima svoju težinu, tako da i ima one dve strane medalje, i dobru i onu malo lošiju. Nedavno je Ana Bekuta rekla da je pevački posao jednak rudarskom poslu. I samo je bitno kako ćeš iz ovog posla izaći, da li ćeš izaći čist ili ćeš se zaprljati. Ti sad pretpostavljam da se vodiš time da nakon svega ovoga onako budeš čista, što ne možemo reći za mnogo javnih ličnosti, jer tu su i skandali i nekako ta slava ponese, pa neki ljudi i zastrane. Od tolike popularnosti i svega onoga što im se dešava u životu? Pa ja se trudim da budem to što jesam, jednostavna, a iskreno se nadam da narod ume to da prepozna. A mislim da ako si jednostavan, da si samim tim jedinstven na neki svoj način. Tako da, što se tiče nekih skandala, već ako na to aludiramo, nisam skandalozan tip, nisam neko ko bi napravio nešto i uradio zarad karijere. Opet nekako imam taj neki zid i radim ono što mislim da je normalno i ispravno sad. Eto da... Neka vreme pokaže, a? Neka vreme pokaže. Dobro. Ja se malo raspričam više, vidiš. Nema veze, dobro, nego ovako, kada čitamo portale, evo, prethodnih par nedelja, čitamo o tome da su mnoge tvoje koleginice na nastupima imale i neprijatnosti, ali i neke smešne situacije. Od tih neprijatnosti, evo, videli smo fotografisanje, odnosno snimanje ispod suknje Milice
Pavlović, pa onda je bila Milica Todorović, Dragica Zlatić je devojkama koje su sedela ovako ispred nje u separeu rekla vama dosadno, pošto su kucale poruke dok ona peva. Kako se ponaša pevačica u tom trenutku ili uopšte kada radiš, kako se ponašaš ako vidiš da neko nije zainteresovan za to što, za to što ti radiš ili pokušao, na primjer, ima možda i nekih navalentnih, kako se braniti od toga i šta se radi u tim trenucima? Pa što se tiče tog slikanja ispod suknje, mislim, to može svakome da se desi, ali naravno treba voditi računa da do toga ne dođe. I ima naravno neprijatnih situacija na nastupima, dešava se, ali nekako moraš da budeš i ljubazan i fin i da znaš da izbalansiraš, tako da jako je balans važan. I moraš da znaš sa ljudima, moraš malo i da si psiholog, da pročitaš, da proceniš kako sa kim možeš. Ti ne znaš ko je kakav kad je trezan, a kamoli kada je pod alkoholom ili nekim drugim substancama, opijatima i tako dalje. Ima svega, eto, ali ja sad kao kiša oko Kragujevca pričam. Da, nikako da dođemo do šta ti se desilo. Da. Pa, svašta nešto, ali to su stvarno duge teme. Ja ne volim o tome da pričam, zato što ne volim ni da se prisjećam tih stvari. Bilo je za sve ove godine, naravno, i neprijatnih situacija, ali ne toliko kao onih lepih. I trudim se kada izađem iz hotela, restorana, kafane već gdje radim, da to ostavim onako iza sebe i... A ovo kad neko ne prati dok ti pevaš, na primjer, ono kao non stop su telefoni, svi smo na telefonima i ovako, a kamoli tek onakad... Pa tako je vreme, tako je vreme. Dosta ljudi slikaju, snimaju. Šta bih ti rekla na to? Ja se trudim da na svojim nastupima uvek publika peva sa mnom, da imam taj feedback, što se kaže. I sad publika je zaista uvek vesela. Naravno, postoje nastupi kada publika i nije baš najveseliji, ali dobro, u većini su svi raspevani i u dobrom raspoloženju. Dobro, pred svega zbog toga su došli. Sad, mnoge tvoje kolege nakon desetina godina karijere dobiju onako od publike da im se pesma vrati, neka pesma koju su snimili na početku karijere ili neka pesma koja je možda medijski toliko neeksploatisana kao ove koje trenutno pevaju. Ti sad imaš tu situaciju, evo nakon koliko, 5-6 godina, se pesma Kafanski fakultet peva na svim žurkama, na svim nastupima. Da li ti to nešto onako govori da si radila dobro sve ove godine, kada je pesma, eto, posle 6 godina ponovo u svim klubovima? Na moju veliku sreću i zadovoljstvo, da, evo, sada već ima 6 godina od kako je pesma Kafanski fakultet izašla. Moram da napomenem, to je projekat Bobana Rajovića. Nas 10-11 pevača je svako izabrao po neku njegovu pesmu. I cilj je bio da se obrade pesme, da se osveže u novim aranžmanima. Ja sam izabrala pesmu Kafanski fakultet i zahvaljujem se ovim putem Bobanu što je bio tako velikodušan da mi ustupi tu pesmu. Tako se i nazvao sam taj projekat i pesma je tada, kada je izašla, bila jako, jako slušana. Međutim, ja mislim da možda ja lično nisam to iskoristila na najbolji mogući način tada. I zato sada fokus stavljam na tu pesmu, jer je opet nakon 6 godina, hajde da kažem žargonski rečeno, povampirila se i dosta je slušana, ušla u taj algoritam na YouTube-u, na društvenim mrežama, na TikToku i tako dalje. I ja mislim da sad baš treba da stavim akcenat i da se fokusiram na tu pesmu, iako sam izbacila skoro i novu. Koju smo čuli? Da. E sad, kada je pesma Kafanski fakultet u pitanju, mnogi će reći da je tvoja verzija bolja od originala i da nekako više žene vole. Kad valjda treba dođeš prvo do žena, pa koje će ono tu pesmu i da pevaju, pretpostavljam da si i ti čula te vesti. Pa dobro, ja smatram da, ako mene pitaš, i jedna i druga verzija su dobre, sjajne, svaka je na svoj način, a neko je više ljubitelj Bobanove verzije, neko je
ljubitelje moje više i tako. Eto, sad ne znam, na narodu je da oceni i da kaže koja mu se više verzija dopada, ali po meni su obe, zaista. Dobro, pesma se zove Kafanski fakultet i često u medijima slušamo Kafanski fakultet, završila sam ili završio sam, imam Kafanski fakultet. Ajde ti kao neko ko imaš Kafanski fakultet i kao pesmu. Kako pesma kaže tri Kafanska fakulteta? Šta to znači, šta je Kafanski fakultet? Pa kako, pa znaš šta, sad si me malo našao. Nemam tačnu definiciju šta je Kafanski fakultet, ali kako pesma kaže, u iste smo išli škole. Pa ja mislim da je kafana onako najbolja i najskuplja škola i da tu onako svi tugujemo i veselimo se i razbijamo čaše, jel tako? Teško pitanje. A imaš tri kafanska fakulteta, to bi onda trebalo da znači da si ti sad doktor kafanskog fakulteta. Pa čekaj da završim master studije, šalim se. Čovjek se uči dok je živi, ima još vremena, tek sam ja na početku, opet da kažem, da gazim polako. Koliko ima godina od početka? Mi stalno na početku, ti sad više... Pa na početku, u smislu, kad kažem na početku, možda tom početku, da sam sad tek počela ozbiljnije malo da se bavim sobom i svojom karijerom i tako dalje, ali ja već pevam, znači, od 15. 11 godina. Pa dobro. Još malo pa... Da je decenija. Još par godina pa u penziju, a? Mislim, ako već završen taj Kafanski fakultet, pa mu pretpostavljeno ima i beneficirani radni staž. Jel da? Pa ne znam, sad, hoću da ti dam neku lepu i tačnu definiciju. Ali nema. Ali... Ja mislim da je to iskustvo. Opširna je tema, opširna je tema. Ja mislim da je to iskustvo. Znači, iskustvo. Kako s ljudima, kako s ljudima, kako sa... Moraš da znaš, upravo ono što smo sad malo pre razgovarali, da znaš kako sa ljudima, da budeš ljubazan, da budeš fin, kulturan, nasmejan, smeran, ono, sve sa merom nekom. Ima tu dosta toga što bih rekla, ali bi mi trebalo vremena da razmislim. Dobro, sljedeći put kad dođeš, ja očekujem onako disertaciju na temu Kafanski fakultet. Može. A umeđu vremenu spremaju se i kaveri. Mnoge tvoje kolege sad u nedostatku dobrih pesama, jer svi će reći, nema pesama koje ih onako rade. Snimaju kavere i idu na tu oprobanu varijantu. Ako je nešto nekad bilo hit, ako ljudi to vole, da možda i u svojoj interpretaciji, svojom interpretacijom pokažu i povrate tu pesmu. I ti si imala takve slučajeve sa nekim pesmama i koliko je to danas nekako trend među vama pevačima, kaveri, obrade pesama? Pa vidim da je jako popularno i možda u neku ruku i isplativije u finansijskom smislu nego ulagati u pesme, spotove i tako dalje. Nije naravno za džabe i na lepe oči, ali isplativije nego svakako ulagati u svoju pesmu. Pa zavisi i odabir pesme i kom pevaču kako legne pesma i kako se uradi aranžmanski, sve je jako bitno i možda taj moment i sreća, sve je bitno jako, tako da postoje pesme koje su stare više, pa možda i imaju 20 godina, pa su sada tek onako popularne i... Došlo do publike na drugi način. I sad su hitovi, da. Sad, kada su mladi pevači u pitanju, ima li toga da im ovi koji su pevali te pesme zameraju? Znaš kako kažu, kao, nemoj da snimaš dok sam ja živ ili živa. Pa ne. Ja mislim da je i tim pevačima u interesu da se njihove pesme opet vrate i da se pevaju. I da narod čuje. Dobro, što se tiče, kažem, kavera, bit će ih još kod tebe. Nećemo ništa da otkrijemo, nešto se sprema. Da. I u stvari to su obrade pesama. Nije kaver. Ja sam se malo sad više usredsredila na svoje pesme. I malo na svoju karijeru, ali da, postoji jedna lepa pesma, jedna obrada. Neću raditi kao kavere, nego ću je presnimiti. Ali o tom potom pričat ćemo o tome.
trebalo bi sledeće nedelje da uđem u studio i da je otpevam. Ana, mnogo ti hvala na današnjem gostovanju. Eto, čekamo ponovo da se družimo ovde, ali sa tom novom pesmom, a umeđu vremenu želim ti da taj kafanski fakultet dostigne i nekoliko miliona. Hvala ti puno i zaista mi je bilo prijatno kod tebe kao i svaki put. Hvala tebi. Za kraj, pa meni možda draga pesma, neću reći najdraža, ali draga mi je pesma tvoja, Loša si emocija. I nekako, to smo pričali i prošli put kad si bila ovde, tvoj glas podsjeća na Cecu. I koliko puta nakon toga si to isto čula? Dosta puta i baš mi onako imponuje s obzirom da je Ceca, mislim, glupo je govoriti, ali Ceca je i sjajan vokal, ima veliku karijeru i jako mi imponuje. Dobro, ti sledeći put snimi i Cvetak za novetak. Može, a znaš li da mi se ta pesma baš sviđa? To niko nije presnimio. Od gomile Cecinih pesama, znači na kaverima, jedino Cvetak za novetak niko nije pevao. Pa nije baš lako, evo sad malo da se nadovežem na to. Kada su autorska prava u pitanju, ima dosta pesama koje bi ja možda snimila, uradila, ali nije baš to jednostavno tako kao nekada. Sad je malo teže zbog autorskih prava. Inače, dobra ideja. Nije loše. Možda da pevam nekada uživo u nekoj emisiji. Ništa, vidimo se onda. Nova pesma, dođeš ovde i pevamo Cvetak za novetak. Može. Do tad, Loša si emocija.